σε κρίκο. Dobro večer i dobrodošli na ovu aktivnost koju smo vam priredili za večeras. Govorit ćemo o knjizi Zemlja koju gazimo, Jesusa Carrasca. Antes de dar paso a la actividad, quiero solamente mencionar que en el contexto de la epidemia de coronavirus, el Instituto Cervantes sigue con toda su programación de actividades culturales, académicas, i de servicios de bibliotecarios. Prije nego što nastavimo sa ovom aktivnošću, samo želim da se osvrnem na sadašnju situaciju vezanu za aktualni koronavirus i da vam najavim da će Institut Cervantes nastaviti sa svojim aktivnostima, kako kulturnim, tako i akademskim aktivnostima u radu biblioteke. I vamos a adaptarnos a las disposiciones de las autoridades serbias en cada momento. I prilagođavat ćemo se iz dana u dan, iz trenutka u trenutak, u onome što budu zvanična saopštenja i preporuke institucija u Srbiji. Sí, conviene recordar a nuestros usuarios que si no se encuentran bien, si sienten molestias, no acudan a las actividades del instituto. I takođe podsjećat ćemo sve naše polaznike kurseva, kao i one koji pohađaju naše aktivnosti, da ukoliko se ne osjećaju dobro, ukoliko osjećaju određene simptome, da ostanu kod svojih domova. O también en el caso de que hayan visitado últimamente países o regiones de riesgo afectadas, tampoco acudan a las actividades del instituto o actividades como las del instituto en general. I ukoliko naravno dolaze, to jest vraćaju se sa putovanja iz zemalja koje su označene kao zemlje sa visokim rizikom, da se pridržavaju određenih pravila i da naravno izostanu sa aktivnosti kako Instituta Cervantes, tako i sličnih centara. I ja pasando a nuestra actividad de hoy, mencionar pues, que Jesús Carrasco Jaramillo, el autor de La tierra que pisamos, se dio a conocer con su primera obra, Intemperie, I da nastavimo sa ovom večerašnjom aktivnošću, predstavit ćemo vam autora Jesusa Carrasca Jaramillu, španskog pisca koji se zapravo predstavio javnosti sa romanom Žega. Que fue traducida más de 20 idiomas y cosechó enseguida rápidamente un gran éxito. Koji je prevedena više od 20 jezika i koji je vrlo brzo postigao veliki uspjeh. Y tres años más tarde publicó La tierra que pisamos, con la que ganó el premio de literatura de la Unión Europea en 2016. Tri godine kasnije objavio je i roman Zemlju koju gazimo, kojemu je donio i nagradu Evropske unije za književnost. Para hablarnos de Jesús Carrasco y de La tierra que pisamos, contamos hoy con la participación en esta actividad de Ana Riesi, que es representante de la editorial Helix. I večeras ćemo o ovoj knjizi i na ovoj aktivnosti razgovarati, to je učestvovati u razgovoru naših gošća, to su Ana Ješić iz predstavnici izdavačke kuće Helix, koja je publikala la obra en Serbia, koja je i objavila ovo izdanje u Srbiji. La kritika literaria Marija Nemežić, gracias por estar aquí. Književna kritičarka Marija Nemežić, hvala vam što ste večeras ovdje. Y contamos también con Vesna Stamenković, traductora de la obra al serbio. A sa nama je večeras naravno i Vesna Stamenković, koja je prevela ovo djelo na srpski jezik. Yo quiero pedirle, Ana, que lleve usted la actividad, que intervenga quizá usted la primera como editora, y que luego vaya cediendo la palabra a nuestra señora. Zamolit ću vas da vi preuzmete riječ i da vodite ovu diskusiju večeras u ime Narodne izdavačke kuće. Ja sam Ana Ješić, u ime izdavačke kuće Helix. Ja ću biti kratka na početku, više ću automodelirati razgovor i mnogo više i mnogo bolje od mene će o knjizi govoriti Marija i Vesna, ali na početku bih eto par reči htjela da kažem o jednom širem izdavačkom kontekstu, zahvaljujući kome je ova knjiga zapravo ugledala svjetlost dana. Knjiga Zemlja koju gazimo je objavljena kao deo prevodilačkog izdavačkog
projekta koji se zove Preko horizonta međukulturni mozaik savremene evropske književnosti, koji je zapravo realizovan u okviru programa Kreativna Evropa Evropske komisije. Ciljevi ovog programa i projekta jesu produbljivanje međukulturnog dijaloga između različitih evropskih koordinata sa posebnim osvrtom na književnost i manje zastupljene kulture. Edicija Preko horizonta obuhvata 10 naslova, od toga su 8 romani i 2 zbirke priča napisanih na 9 jezika: španski, islandski, italijanski, češki, bugarski, švedski, norveški, rumunski i engleski. Kroz ovaj projekat zapravo mi smo hteli našim čitaocima da prikažemo jednu aktualnu situaciju, trenutni moment u kome se nalazi književna Evropa, odnosno književnost u Evropi, te smo odabrali romane koji su pisani poslednjih 10-ak godina i nenamerno zapravo i pisce koje možemo nazvati piscima mlađe generacije u Evropi. Evo reč da je o autoru, Jesus Carrasco, je rođen 72. godine u Španiji i slovi za jednog od najzanimljivijih, svakako i najboljih autora u evropskim okvirima, opet da kažem mlađe generacije. Njegov prvi roman, svoj prvi roman objavio 2013. godine, to je Žega, on je pokupio pregaš nagrada, prevođen je na preko 20 jezika. I 2018. godine po tom filmu je snimljen jedan vrlo simpatičan, čak malo i korit ovaj film. Šta je zanimljivo za ovaj roman? Pa u trenutku kad je pisac završio taj rukopis, taj finalni tekst je otkupljen od strane većeg broja izdavača širom Evrope, iako još uvijek nije bio objavljen u Španiji, što znači da su naprosto da je izdavačka, jel te, industrija u evropskim okvirima u tom trenutku prepoznala da je on dečko koji obećava, da tako kažem. Tri godine kasnije, 2016. objavio ovu knjigu koju pričamo, to je Zemlja koju bazimo, i 2013. godine dobija za tu knjigu prestižnu nagradu Evropske unije za književnost. Za njegovu književnost je karakteristično da je veoma društveno angažovana, a pogotovo u pitanju životne sredine, čije ime govori na jedan neočigledan, već njegov vrlo poetičan način. I baš sam sa Marijom, jel ti pričala, sam pomenula da ga svrstavaju u tom, recimo, pokret koji bi se mogu nazvati neoruralizam. Kod njega je priroda glavni svoj, odnosno podloga njegovih romana i predstavlja ogledalo unutrašnjeg sveta glavnih junaka. Te tako u prvom romanu Žega za glavnog lika imamo jednog dečačića koji luta jednim pustim, širokim prostorom pod jednim ogromnim hladnim nebom i tako okruženje zapravo dočarava njegovu usamljenost i izgubljenost. Prosto poetika pejzaža je u toj njegovoj knjizi i ovde je onako veoma izražajna. Na kraju ću i ovom, naravno, priroda je i u ovom romanu ima i u srži zapravo samog romana, u tom smislu što je odnos prirode, konkretno same zemlje i čoveka, u fokusu, s tim što je narativna struktura složenija u odnosu na Žegu. Na kraju bih rekla, jel te, nekoliko reči o tome o čemu se zapravo radi u knjizi. Reč je o alternativnoj istoriji u kojoj je Španija pripojena jednom velikom evropskom carstvu, pri čemu sam autor zapravo autentičnost i inspiraciju za takvu situaciju nalazio iz prave istorije svoje zemlje. U tom smislu što Španija ima neku tradiciju kolonizacije građanskog rata i evropskog totalitarizma. Zemlja koju gazimo je prozna ispovest protagonistke Njene Holman, supruge naslanog i dementnog pukovnika koji učestvuje u ratu u Španiji, znači tom ratu izmišljenom u Španiji početkom 20. veka, u kojem je poginuo njihov sin. Neočekivan zaplet dešava se kada se u dvorište Holmanovih usamljen običan stranac, ne bi beskućnik Leva. Kako im je okupirao dvorište, odnosno njihovu zemlju, stranac je postepeno nehodicu okupirao njihove živote. Eva pronalazi vezu između stranca i smrti njenog sina i nesvjesno počinje da prezire muža zbog učešća u strahotama rata.
Leva beskućnik je vezan za zemlju, otud delom i naslov romana. Na njoj spava, neprekidno dodiru s njom, a Eva zaokupljena ličnim osjećajem krivice zbog nekoga koji je simbolično nego, odnosno njenog sina. E sad bi reč prepustila, jel te, možda prvo Vesni, kao naši prevoditelji, koja je radila i na prethodnom romanu Žega i na ovom, i to je jedna zakonna situacija da tebi postavim pitanje. Koje su to razlike koje ti vidiš između ovog romana Žega i između Zemlje koju gazimo? Po temi, po njegovom pristupu, da li je on nešto evoluirao ili se... Mogao bi se primetiti, ne bih rekla da je to baš obavezno da je evoluirao drugačiji roman u pitanju, drugačija tema u pitanju, jeste narativna struktura složenija, ali ne mislim da je to u pitanju razvoj autora, mislim da je to već bilo kod njega tu postojeće, da je on namerno Žegu pisao onako kako je pisao. Prilikom razgovaranja pre par godina kada smo objavili Žegu o tom romanu, dosta sam dobijala pitanja u vezi sa jezikom te knjige, koji je ogoljen od svakog viška. On koristi u toj knjizi kratke reči, konkretne, ne previše kitnjasti jezik. I bilo je veoma teško očuvati tu šturost jezika koja kao stilsko sredstvo dočarava šturost predela kroz koje dečak prolazi u toj knjizi. Takođe i činjenica da je knjiga svedena na te arhetipske prikaze dečaka, pastira, psa, da mi ne možemo vremenski da odredimo gde se ili kad se ta radnja dešava uopšte, doprinose tom osjećaju, ali taj jezik koliko god je prividno siromašan, on je u stvari vrlo bogat i vrlo namerno ogoljen do te mere da od njega ostane samo gorkost, samo srž. U ovom drugom romanu imamo prvi put se pominje ženski lik i čujemo razmišljanje, čujemo unutrašnje monologe te žene tog pukovnika, Eve. Tu stil dobija malo više na nekoj mekoći, na nekom ženskom glasu, ali opet u pitanju su velike strahote koje on u ovoj knjizi opisuje i čini nam ih bliskim, odnosno više smo sposobni da ih prihvatimo, da ih pročitamo, da ne zažmurimo i ne okrenemo glavu, upravo zato što su nam prikazane kroz oči te žene. Tu je ta mekoća, tu je ta razlika. Međutim, ono o čemu on piše i dalje je vrlo konkretno, vrlo direktno i te reči su veoma birane. On je majstor reči i to je verovatno njegov, to je to što su prepoznali kod njega mnogi do sada i zbog čega ja zaista mislim da ćemo još čuti o njemu. A sa druge strane, eto i on sam kaže, nedavno sam neki intervju pročitala, da je upravo to njegov perfekcionizam, njegovo brušanje reči do poslednjih granica, ono što ga sprečava zbog čega ima blokadu u pisanju, tako da ćemo možda čekati još neki novi naslov, ali to je glavna odlika njegovog stila. Neša, kaži mi, šta je ono prvo što si zapazila? Šta je ono obrata, recimo, prvo, šta ti je zapravo najbitnije, najučinjenije? Ima jedna, jako, rekla bih, važna rečenica koju, čini mi se, Eva Holman ovde izriče i kaže, mi se pitamo, zapravo čovjek se neprekidno pita da li našim životima vlada slučaj ili vlada sudbine. I to je tema koju ja mislim da nema pisca u svetskoj književnosti koji se ne bavi tom temom. Dakle, šta utiče na slučaj ili sudbina. I onda dalje u iskazu kaže, nije ni jedno ni drugo, nego našim životima vlada nasilje. I to je, mislim, rečenica našim životima vlada nasilje, to je jako ovako ubitačna rečenica i jaka konstatacija, ali kad malo bolje razmislimo, vrlo istinita. Jer mi živimo u uređenom svetu, u svetu civilizacije, koji zapravo nije ništa drugo nego nasilje nad prirodom. Znači, ono trenutno kada je čovek proizveo točak, kada ih mislije točak, da je taj točak krenu da se kotrlja i da odlazi negdje. Tog trenutka zapravo mi krećemo u tu priču o nasilju. Nasilju, ako hoćemo, čak izuma nad prirodom, nasilju koje sprovodimo nad prirodom, nasilju koje sprovodimo, dakle, u tom kontekstu dalje, ljudi jednih prema drugim. I ovde je, dakle, ta ideja o nasilju
sprovedene na jedan, ako sad kažem, lirski način, može to paradoks, ali ovaj čovjek ima poetsku sliku. Poetsku sliku čak i u trenucima kada govori o krajnje brutalnim stvarima. Na početku imamo opis jedne avgustovske noći u kojoj glavna junakinja Eva Holman čuje zvuk koji dopire iz bašte. Cela atmosfera je gotovo, ma ne gotovo, nego je ona idilična. Mi shvatamo da ona živi u nekom ruralnom okruženju, daleko od civilizacije. I onda se tu pojavljuje nemir. Najpre u njoj, kada ona shvata da se sad tu nešto dešava, i od tog trenutka kreće da se razvija jedna priča koja je neprekidno na nekoj granici između onog ličnog, unutarnjeg i nekog spoljašnjeg. Mi stalno čekamo da se desi nešto, da nešto provali iz tih ljudi. I to se i dešava zapravo. To se i dešava jer odnos njen prema ovom čoveku koji se pojavlja u njenom dvorištu, jedan razvojni luk koji ide od straha, nepoverenja, pa preko brige, da bi se na kraju završio ljubavlju za tog čoveka, čiju zemlju zapravo gazi jedna čizma. I meni je bilo jako zanimljivo to što je ovdje reč o toj alternativnoj istoriji. Ti si pomenula, dakle, mi znamo iz istorije da je Španija zemlja, velika zemlja, zemlja koja je bila dominantna u određenim periodima, koja je imala različite iskustva, preto iskustva tih diktatorskih režima. Šta se sad ovdje dešava? Čovjek koji je Španac pravi jednu inverziju i zamišlja kako bi bilo, dakle, da je Španija bila u ulozi žrtve. I na taj način posredno priznaje ili je spreman da se suoči sa svim onim stvarima koje je njegova zemlja činila nekim drugim zemljama, koje su bile manje, koje nisu bile toliko jake da se suprotstave. I čini mi se da u tom delu knjige postoji nešto što bi moglo da liči na neku katarzu. Da je u tom smislu ovaj čovjek, ovaj pisac hrabar, da izvio jedan hrabar poduhvat. Mi nismo često spremni da se suočimo sa vlastitim negativnim crtama naše ličnosti, sa vlastitim negativnim postupcima zemlje u kojoj živimo, ideologije u kojoj verujemo. E to je pisac učinio na jedan, kažem, posredan način. I u tom smislu je i velika i hrabrost i značaj ove knjige. Zapravo, kao da je odao počast svim onim žrtvama, svim onim zemljama koje Španija sve vreme nekad je kolonizovala. Znate, kad je reč o odnosu žrtve i dželata, to je jako jedan čudan odnos. I postoji ona jedna maksima koju mi izgovaramo olako, ali se ne pridržavamo. Ako želiš nekom da učiniš bilo šta loše, da pomisliš loše, postavi su njegovu situaciju, postavi situaciju čovjeka koji isto to doživljava, pa da vidimo da li ćeš to učiniti. I tog trenutka kada mi stvarno doživimo tu vrstu identifikacije sa žrtvom, onda možemo reći da je nasilje prestalo ili da su uslovi za nasilje prestali. Još jedna stvar je meni ovdje važna. Ima jedna simptomatična rečenica kojom se završava ovaj roman, gdje kaže, dakle, Eva Holman, mi smo nekada i bili jedno, ne samo jedno telo, već i jedno jedinstveno biće, mi drveće, stene, vazduh, voda, alatke zemlje. Španija je katolička zemlja, ali se ovdje na kraju ispostavlja da ovdje imamo jedan panteizam zapravo. Mi više nemamo isključivo religijsko uverenje, nemamo ideologiju religije, imamo tu ideologiju, za ideologiju ako možemo tako reći, te jedan panteizam koji je zaboravljen. Ako hoćemo možda ono što bi Crnjanski nazvao sumatraizmom, jer kada postanemo toga svesni, onda postajemo svesni vlastitog humanizma. Te mislim da ovaj roman nosi jednu veliku humanističku poruku. Dakle, humanističku poruku o tome kakvi smo bili, kakvi jesmo i kakvi možemo da postanemo ukoliko se suočimo sa nekim vlastitim ograničenjima i sa vlastitom zveri u nama samima. Eto, to je to. Sada bih ja odrešao. Da, prilike rekli si sve. Ali nisam rekli sve ovdje, samo moram kažem ovdje, mislim da Vesna može kaži o tom pripovedačkom postupku koji izvodi pisac i da. Ja bih se samo odrezala na priču o inverziji i o toj zameni,
i pomenula bih taj moment kada ovaj nepoznati čovjek stupa u Evin život i stupa na scenu i taj osjećaj da je on tu uljez, da je on tu strano telo, da je on tu nešto što treba odstraniti, da bi se na kraju ispostavilo da nije on taj koji je uljez. Da je to njegova zemlja zapravo. I u principu i ta priča o zemlji, to nije zemlja kojom koračamo, zemlja kojom hodamo, to je upravo zemlja koju gazimo, koju ugnjetavamo, to je upravo to. I to je ta veza, on je došao da svoj put završi tamo odakle ga je počeo, on je došao nazad na svoju zemlju. Da. I to je upravo taj zov zemlje, da to koliko god da je da odemo daleko od nje i koliko god je neko drugi gazi, ona ostaje naša i mi ostajemo njeni. Ali da, kada je kraj romana, malo pre što sam rekla, junakinja kaže kako smo mi zapravo zemlja. Znači gaziti zemlju, znači gazimo sami sebe. Sami i izneveravamo da sami sebi je. Da. Pa, zapravo trenutno da pitam baš o tom liku tog beskućnika, a tebe sam htjela da je tom liku više da ovaj, da tu nazovi suprotnost, recimo on tu negdje vezan je za zemlju, ona nekako ne shvatila kao za nebo, znači ona i zbog tog sina i zbog svega, znači ajde samo ako možeš malo o tom beskućniku, znači već tu. Pokušavam da kažem, a da ne kažem, opet da ne otkrijem i rasplet knjige do kraja. Ta je priča, njegova priča je u stvari ono što se rastuće kroz ovaj roman. Eva nam je pripovedana, koliko god da je lik uveden kao glavni lik, ona je ipak na neki način narratorova priča, njegove priče. Ta praznina koju je u njenom životu ostavila smrt sina, koji je zbog oca na kraju otišao i izgubio život u ratu, ta je praznina u stvari nešto što je pokušao da popuni, tako što će ispričati priču čovjeka koji je došao na njenu zemlju, maltene nem, nesposoban da sam ispriča tu svoju priču. E sad, mi saznajemo više o njenom životu, ali mnogo više o njegovom životu kroz sam taj roman. A moment gde govorimo o pseudo-istoriji, na to bih isto htjela da se osvrnem, opet kažem, neke su stvari veoma strašne i mnogo je lakše govoriti o njima ukoliko ih smestimo u neku imaginarnu sferu. Kako je, koji su doživjela traumu, pa onda ovaj. Ali bukvalno, ja mislim da je bilo to. Opet je dovoljno blizu sve zajedno, imena i njihova imena koja su germanska, i sad to zajedno dosta ne podsjećaju na strahote Drugog svjetskog rata, ima tema koncentracionih logora, ima masovnih grobnica, ima stvari koje se jesu zaista dešavale u 20. veku, na teritoriji Evrope, svima su nama bliske, još uvek su, ja mislim, suviše sveže te rane da bi se o njima govorilo na ovakav način na koji govori ova knjiga, a da ih ne izmestimo, a ovo je izmešteno samo za pola koraka u sferu imaginarnog, taman dovoljno da nam svima bude blizu i nelagodno, a opet dovoljno da možemo da pogledamo u to iskreno i otvoreno. Da, to je jedna dobra majstora, da samo malo ove pomeriti, ne mora baš mnogo da bi bio originalan, samo malo. Da. A ženski lik Eva, ja sam tebi pitala, ja sam nekako prepoznala tu neki red žensku, ajde da ne kažem angažovanost. Da, mislim da, zašto ne, ali više nekako ženski. Da, jedan ženski princip koji je jak, jer ovdje mi primećujemo evoluciju i razvoj Evinog lika, a svaka dobra priča, ako želi da bude dobra, onda mora na dobar način da razvije svoj junak. Jeva je junakinja koja se razvija. Dakle, od ovog početnog momenta kada je ona sama supruga, Josipova supruga, čovjeka koji, kako mi saznajemo ovdje, posljednje njene priče, nije bio tako divan. Dakle, on je vojnik i on je učestvovao u tim pohodima te zamišljene imperije. Dakle, on je taj jedan muški i u tom trenutku dominantan princip. Ali vremenom se Eva menja, vremenom ona postaje svesna svoje podređenosti. Ona jedno mjesto kaže, mi ne razmišljamo, mi verujemo u politiku koju su nam predočili naši muževi. I šta se dešava tokom romana? Ona, razvijajući empatiju prema čovjeku koji je došao u njihov prostor, razvijajući dakle empatiju prema njemu, ona preispituje svoj odnos prema svome mužu. Postoji u romanu jedna jaka scena, zapravo, jer njen muž je dementan
dakle on je fizički nepokretan i on zavisi od nje. I strahovito je jaka slika, slika jedna ovde scene u kome ona zapravo shvata da ona njega, ne znam da li šali to da izgovara, ali čak mislim da izgovorila tu jednu reč, da bi ona njega mogla da mrzi. I to je jedno neverovatno da mi dobijemo tako jedno priznanje od jedne žene. Jer na početku romana skoro da bismo pomislili da su oni neki divan, skladan par, da se ona žrtvo i brine za njega, da bi ona napred kasnije shvatila da tu žrtvu koju ona misli podnosi, da je ona naučena da to tako radi. I šta se dešava na kraju? Na kraju ona zapravo postaje heroj. Više nije heroj Josif koji je išao u te vojne pohode i koji je porobljavao sunarodnike ovog čoveka usamljenog koji dolazi u njihovo dvorište, nego je zapravo ona heroj činjenicom da stoji iza nekog svog stava, a to je da čuva u svom dvorištu begunca. Jer ovaj čovek je pojedinac nasuprot tog vladajućeg kolektiva. Kolektiva te neke vladajuće strukture, te zamišljene imperije. Oni njega zapravo gone. On je progonjen. Onog trenutka kada ona staje iza svog stava, da ona priznaje da ima tog čoveka u svom dvorištu, da se brine o njemu, ona zapravo postaje heroj. I onda u tom smislu jeste na neki način noseća greda ovog romana. Ona je zapravo jača od svog muža i sad možda ovo može zvučiti malo feministički ako kažem, ali nema ništa loše u tome. Zapravo ona dokazuje da je jači bol. Jači bol činjenicom da je uspela zapravo da, ali zašto? Činjenicom da je uspela da prizna i svoju krivicu i krivicu svoga muža i one zemlje u kojoj je došla. Znači, Josif to ne priznaje. U jednom trenutku kada ovaj čovjek ulazi u njihovu kuću, ona je spremna da puca u njega. I ona u njega puca. Ali nikad nije rekla svom suprugu da ga zapravo nije ubila. A on je bio rešen da ubije gada, kako on kaže, već kako je govorio. Znači, on je bio rešen da tog čovjeka ubije. Ona jeste pucala, ali mi shvatamo zapravo da taj okidač koji je ona povukla, nije vukla ona, nego je povuklo ono njeno nasleđeno, naučen automatsko mišljenje koje je preuzelo od muža, ni ona. Jer ona na kraju ta koja tu pušku simbolički rečeno sklanja i koja tog čoveka brani. Dakle, ona je lik koji zapravo nosi tu hrabrost i ona izvela celu tu plemenitu ili humanu ideju. Zapravo, da. To je to. Dodala bih samo činjenica i zanimljiva da je ona tako priču, jer pomenuto je to da je muž, da je suprug dementan, znači on ne može da ispriča sam priču, a čovjek koji je došao u dvorište je takođe od strahota koje je preživeo i straumiran dovoljno da ni on ne može sam da suvislo povezano ispriča svoju priču. Znači ona govori priče dvojice muškaraca praktično, od kojih je jedan onaj koji je činio zvezda, drugi je onaj kome su ta zvezda bila činjena. I obojica su postradala, jedan zbog svoje savesti, a drugi zbog onoga što bi učinjeno. I sada ovaj jedan je zadržao tu iskonsku, tu nasilnost u sebi koja ga je napela, to li dalje zove gadom čoveka, gađa, puca, ne znam gde se nalazi, ne znam ko je i kad je, ali je i dalje nasilan. A ovaj čovjek je došao zovom svoje zemlje nazad na svoju zemlju. Znači svakom ostaje taj neki deo onoga od čega je krenuo i baš ništa više nije ostalo. Priču je morala da ispriča ona. Zapravo za obe pitanja, recimo više bi tebe, koliko je, on tu govori o zaista strašnim nekim temama, koliko je on te teške stvari uspjelo da ispriča i izbjegne neku težinu u stilu, mislim, koliko to teče zapravo, ta njegova naracija? Po meni je upravo prirodnost tog jezika koji vam govori o tome, ono što celu sliku čini toliko oštrom i toliko istinitom i iskrenom, da je vidite svojim okom, bez ikakvog odlaska. Kada su u pitanju teške teme, možemo lako skliznuti u neukus i u patetiku, međutim neko ko je ovakav majstor reči, ni za trenutak nije bilo opasnosti od nečeg takvog. Slike su takve da je mučno i teško čitati ih, ali da nećete ostaviti knjigu, ni u jednom trenutku, ni pod razno. A sa druge strane,
baš to mirenje sa tim, ne bih rekla mirenje sa nasiljem, ali način na koji svaki od ovih likova individualno reaguje, suoče sa tim slikama i tim prizorima je drugačiji, oni su različiti u svojoj reakciji. I ima način na koji se, ja pokušam da obiđem oko toga, ali ne bih, način na koji je Leva, na koji je taj čovjek beskućnik koji je došao do njihovog dvorišta, jednog jutra, način na koji je on uspeo da se na kraju, da se domogne svoje slobode, jednostavno dočarava sav besmisao takvih stvari. On je samo otišao. Jednog dana je samo otišao. Jednostavno je sve zajedno besmišljeno tim načinom na koji on stekao svoje slobode. Ali ima jedna jako dobra stvar koju bih htjela sad da dodam, sad sam inspirisala ovom tvojom pričom. Leva je vezan za zemlju. Kako ona njega pronalazi u tom? Ona njega pronalazi, to mislim, kod nekog hrasta i tako nešto. On leži između nekih leja cveća. Znači, on je čak jedan, desilo se da je jedan neviđeni pljusak zapravo. Ona njega nije pustila u kuću. On je sve vreme bio napolju. On je dopuštao da njegovo telo topi ta kiša. Se topi s tom zemljom. I šta se sad dešava? Meni je bila vrlo simptomatična scena kada ona njega, kada gupuca, zapravo ona ga je ranila, nije ga ubila, ona ga je ranila. Onda potom zove lekara koji treba da mu prebije tu ranu, zapravo odmah posle toga da ga spasi, jel? I onda u jednom momentu kaže, on je tako mirno prihvatio taj metak, kao što je sve vreme mirno prihvatao panju. I ima u tome nešto što me zaista podsjeća na prirodu, zapravo nama se čini da je priroda, ima neki svoj ritam, da sve ono što mi radimo u ovoj civilizaciji, zapravo priroda nemo posmatra, povremeno samo dopuštujući svojim ciklusima, prirodnim ciklusima da utiče to, ali onda potom, znači da je ono ovde taj princip prirode, princip zemlje, ako da kažem čak tu reč princip krotkosti, princip krotkosti. Znači, on nema, mislim, jedna trutka nisam ovdje vidjela bes koji proizilazi iz Leve. On je toliko pitom i toliko je zapravo stopnjen s tom zemljom, toliko samim činjenicom da je nem, dakle, da on ne može niti izgovori reč, on trutka kad mi izgovorimo, mi krenemo u akciju. Znači, on ništa ne izgovori, osim povremeno nekih reči. Znači, i ta njegova, dakle, mirnoća, ta pomirenost neka sa tim svim ludilom civilizacije, meni, recimo, bila fascinantna. Na primjer, zamišljam kako bismo mi sad mogli u ovom našem ludilu u kome živimo, recimo da naspram sebe imamo tako nekog ko će nas učiti tom strpljenju, ko će nas učiti toj trpeljivosti. Dakle, imamo taj princip trpeljivosti nasuprot toj agresiji i toj ludilu koje je rat do onda u ovom slučaju. Da. Evo, ja sam još pitala vezu pre nego što smo krenuli sa ovom razgovorom, pa mi Vesna rekla da ipak je ona nije mi odgovorila ono što sam htjela, nije mi odgovorila ono što je mislila. Je li ima, koliko on specifičan, da li on, da li vidiš neku kopču, da li možda uporediš na nekim autorom, ne moram ni španski, nego šta bi posjeća na nekog? Ja nemam ako uspiju, da, sad posjeća. Ja bih rekla zapravo da ovo je jedan poetski roman. Ovo je jedan poetski roman, mi imamo to i svaka čast Vesni, ovo se moram da kažem Vesni na prevodu, jer ovdje zaista ništa ne iskače iz globa. Ovo je jedan organizam, jedno telo gdje nema preloma, zapravo sve nekako funkcioniše. I to je meni, pa da on piše o takvim stvarima, o nasilju, o posebnoj slike iz radnog logora, onim igrama koje vojnici sprovode sa tim junacima, ali i to je meni, da je uspeo zapravo da nekako napravi taj spoj, tu je negde ta umetnost, da nemamo onaj surit realizam, da se mi se zapitamo, možemo i da se zgrozimo u nekom trenutku, ali sledeći biš trenutka stvari odlaze negdje dalje u prirodu i to se nekako... To da je uspeo, pa moderan roman svakako, da, moderan je jer je nekako imao jednu svedenost, jer nije zapravo jednu svedenost, nego čak mi se čini kao da je ceo roman u nekoj kamernoj atmosferi, ako mogu tako kažem. Ona kamerna atmosfera na početku romana kao da traje kroz ceo roman, jer ona ima nešto što... Kad bi zamišljala recimo kako bi ovo moglo da se ekranizuje, to bi nekom bilo jako teško, mislim.
da nekome nego scenaristi užasno teško raditi ili da, da predstavi tu, tu ličnost. Da. Da. Eto, to. Mislim, imaš još nešto da dodaš, mislim da smo... Ja pokušam sada da razmislim još jednom o tome, pomenula si Evu kao nebo i njih kao, njega kao zemlju. I sad ne mogu da nađem nebo, ja ga ne nalazim u ovoj knjizi, nebo ćuti, nema, nema. A zemlja i zemlja se pominje stalno i sad tu je taj njegov povratak zemlji sa tim leženjem u zemlji i tim pljuskom koji ga praktično stapa kao motiv, to je taj motiv čizme koja gazi pod zemlju. I to je onaj motiv vraćanja ne samo zemlji svoje, nego u zemlju, ono zemlju sam i zemlji se vraćam, gde on u trenutku nakon koliko godina se vraća nazad u svoj kraj i traži mesto, mi kasnije shvatamo da on traži mesto masovne grobnice u kojoj je ostala tela celog njegovog mesta pobijenog. To je ta zemlja koju mi gazimo. Mislim da je upravo to ono na što nas autor pokušava da ovim podsjeti, da je ta zemlja, da smo to mi. Da smo na taj način to mi. I na taj način. Da. Marije, ti sad, na kraj, ja mislim da smo... Pa, ne znam, mislim, ja sam možda da kažem da, obično kad govorim o knjizi, mi je ono čuveno pitanje za koga je ovo knjiga. Da, za koga je ova knjiga, kome je namenjena i tako. Rekla bih da je namenjena strpljivom čitaocu. Čitaocu koji ne traži sve odmah i sada, koji ima dovoljno vremena. Ona nije velika, on ima neki stotinak strane, 200 strana, ako se ne vremena. Ali čoveku koji je dovoljno strpljiv da se upusti u praćenje ovih slika, da se upusti u praćenje ovih jezika, koji je spreman da bude u trenutku koji čita ovu knjigu sam sa sobom. Da nema nikakvih spolješnih senzacija, nikakvih spolješnih zanimljivih, nego fokusirano za to. Da onda ona zapravo prisutne neki mir. Meni je, recimo, dok sam čitala ovu knjigu od početka zapravo, kao da proizvodi neki mir u meni. To je ona najneverovatnija. Da, neverovatnija. Jer je knjiga teška, mir, da. Tema je teška, a ono što osjetiš kad je pročitaš je mir, je smirnost. U principu da, pomaže. Mirenju. Zato sam mi rekla, jedno veliko humanističko načelo zapravo provadira ova knjiga, pomirite se sa drugima, ali pomirite se sa sobom. Jer ova žena se zapravo na kraju miri samo sa sobom, Eva Holman, jednom mužu ne znamo ništa, mislim, ne znamo da. On je zapravo zločin, skrnik, nije važno, ali ona je tako ja. Koja uče konci, da, dakle, ženski princip takođe, ja, izvršen ovdje. U principu ona ispada, ona bude kriva, u stvari ona osjeća krivicu isključno zbog toga što je nemo posmatrala to što njen muž radi, što je na taj način bila nemi saučesnik u tome. I to je ta krivica sa kojom se ona suočava i uspela da je prevaziđe tokom ovog romana. Hvala. Hvala. Ima možda neke pitanja? Ništa, onda dobro. Čitajte knjigu. Da, čitajte knjigu, prenesite drugima da čitajte knjigu, da. Čitati sedeti kući nije loše. Da, možda da. Za sada još uvijek mislim, tako da zahvalila bi se svima institutu pre svega. Da, ti Marija. Da, uspješno. Terminala la actividad. Gracias por sus intervenciones, ha sido muy interesante. Y muchas gracias a ustedes por estar aquí. Hvala svima, ukoliko nemate dodatnih pitanja, mogli bismo i da zatvorimo, da zaokružimo večer. Hvala vama na učešću i hvala vama svima na dolasku večeras. Da seguiremo se informando sobre nuestras actividades en nuestra página. I naravno, pratite na našoj stranici i društvenim mrežama u buduće informacije vezane za sva naša dalja dešavanja. Hvala.